Rekli smo vam već i obećali na samom početku interesantne goste, interesantne teme koje ćemo proći sa njima. Upravo kada je Snežana Dakić u pitanju, prvo, naravno, možemo da je pitamo da li smo danas Žika i ja u trendu, a znamo da će teme već koje ćemo obrađivati sa njom i biti u trendu. Snežana, dobro nam došla. Bolje vas našla. I baš sam konstatovala kako smo svi došli u blazerima. Znači, svi smo a nismo se dogovarali. Pa dobro, to je trend. Pa jeste, jeste. Svi razni sa koji od ovako širokih oversize kao što ima Mila do ovih nekih slim fit koje ti tako ono lepo nosiš. Ti će misliš da imaš tu roze rolku. Pa malo da razbijemo. Da, ovih 50 nijansi sive. 50 nijansi. Da, vidiš koliko nijansi sive. E, ali kada smo kod priče u trendu zaista i narednih, ja mislim, 10 godina i da ne kažem više, nekako deluje da će tebe pratiti taj epitet Snežana Dakić i život u trendu. Pa da, ja znaš šta, nije isključeno da ću ja možda da... Mislim, ja sam ostavila to kao na YouTube-u život u trendu, ali nisam ništa update-ovala skoro, jer sam ja tu imala već neke ljude pretplaćene, ali svi me pitaju kao, pa zašto ne radiš kao za YouTube život u trendu? Ali iskreno da budem, ja sam se dosta umorila od proizvodnje TV sadržaja. Naročito tog koji ide na razne lokacije, puno montaže, puno snimanja, puno sažimanja, jer to je u suštini skuplja i dinamika mičnija produkcija i ja sam rekla daj malo da se ja odmorim, ono 30 godina proizvodim sadržaj, ali nije isključeno, znaš, da ću, na primjer, ako pokrenem svoju kompaniju za nekretnine, da ću nazvati život u trendu. Šta, kako drugačije nazvati agenciju za nekretnine ako ne život u trendu? Ide i to jedno. Za vaš život u trendu. Dobro, ali ti se sad tim nekim svojim poslom baviš i preko društvenih mreža, preko Instagrama. Da. To je sad možda novi način prezentacije svega onoga što si radila na televiziji, samo što to možeš sad radiš i od kuće. Jeste, ovo je sad više one man show. Ali ja kad se setim, čoveče, ja sam imala one man show 90-ih kad su bili, nismo imali budžete, nego ono štap i kanap, neko te pozove, neka kompanija plati ti tamo putovanje da ideš da snimaš ono neki sajam sportske opreme recimo i ti onda, ja sam imala svoju malu kameru jer koja ima pare da vodi snimatelja i onda ja sama sam sve naučila svojom kamerom da snimam i ja sam bila u suštini one man show influencerka još pre nego što taj izraz uopšte postojao. E kako sad gledaš nove influencere? Na najezdu influencera i vlogera i već ne znam kako blogera, kako se već svi oni zovu? Pa znaš šta? Svi se bore za pažnju. E sad, da li ćemo mi da im ukažemo pažnju, to samo od nas zavisi. Ja mislim da ono svako može da se samo proklamuje da je pevačica ili da je blogirka ili da je voditeljka, ali znaš, pitanje je da li će tržište i publika to da prihvati. E sad, to mi se čini kao jedan dobar izgovor da se ništa drugo ne bi radilo u životu, kao jedan dobar izgovor, ma šta imam da studiram kad mogu da postanem blogirka, ali nije da je to nemoguće, samo je pitanje da li radite za budžet od 20 evra mesečno i da li možete s tim budžetom da živite ili ćete ipak da postanete neko i da jednog dana kada ne bude, kako shvatite da niko ne želi da se reklamira preko vas, jer vidi, koji je smisao, mislim, ja shvatam da ponekad pustiš neki oglas, ali ja ne mogu da razumijem da neko sebe definiše kao nekoga ko stalno nešto reklamira. Mislim, ne možeš ceo život time, to nije zanimanje. I zato sam ja svojevremeno rekla da blogirka nije zanimanje, u smislu ipak treba završiš bar višu ekonomsku. Mislim, da bar imaš neku, znaš, ono, završi management, završi privatni univerzitet, nema veze, fakultet za kulturu i medije, proširi vidike, a ovo radi usput, pa ako napraviš, pa vidi, na zapadu ima. Mislim, taj influencerski marketing i uopšte taj neki, da kažem, medij je zaživao. E sad, ko to stvarno prati, ne znam, sve je pitanje publike. Znači, tebe ako prate deca iz škola, na 100.000 deca iz škola koje mogu da kupe taj dan žvake, kiflu i jogurt, mislim, tvoja moć zapravo da reklamiraš je besmislena, zanemarljiva. Šta ti možeš njima da prodaš? U tom slučaju ti ćeš nekad videti influencera koji ima 11.000 pratilaca, ali ako je ta ciljna grupa pogođena, to ima smisla. To su oni mikroinfluenceri, kako ih danas nazivaju. A šta ti na sve to kaže Laura, samim tim da je ona u pubertetu, ona je u tom periodu kada je, verujem, njoj sve to zanimljivo, kada možda čak i u nekome od njih pronalazi idola. Znaš šta, ona je dosta onako dete racionalna, ja sam joj rekla da bi možda trebalo u skorije vreme da ona pokrene, zato što ona je baš duhovita i onako mogla bi neki svoj YouTube kanal ili nešto. Međutim, ona to još uvek ne želi. Ona kaže, jeste mama, pa da mi se svi smeju. Tako da ona je 8. razred, ima 14 godina i to je uzrast u kome za njih to još uvek blamda, kao tako. Mada voli da gleda, ali uglavnom gleda ove strane, neke klipove. Niko je nije idol od ovih naših YouTubera. Voli da gleda taj sadržaj, ali vrlo
vrlo zna šta je šta, ko priča gluposti, šta je realno, šta nije realno. I ko koga sada više savjetuje, ti nju ili ona tebe? Pa uzajemno da ti kažem. Ja i pre neki dan kažem, pošto mi je prenala neku respiratornu infekciju koja nije COVID, ali vlada sada. Ja kažem, ja, Laura, rekao, otežano dišem. Ona kaže, mama, naravno, zapušen ti je nos, kao naravno da otežano dišeš. I dete potpuno u pravu. Kaže, diši na usta. Ja kažem, kaže, jel sad otežano dišeš? Kaže, ne, Laura, potpuno si u pravu. Tako da, mislim, super su ti klinci ukoliko se mi njima bavimo. Ja mislim da će biti mnogo kvalitetnije ove generacije koje sada imaju po 15 godina nego što su milenijalci. Zato što mi, roditelji koji njih gajimo, mi smo njima pristupili strašno kao inteligentnim bićima, nismo ih zanemarili, nismo trčali, ne znam, nije, zavisi to opet individualno. Ali ako ti imaš majku koja ima ono oko 40 ili 50 godina, to su ipak neka drugačija merila. Mi smo odrasli u sistemu vrednosti gdje se znalo šta valja, šta ne valja, šta treba, šta ne treba, kako treba, kako ne treba, i mi sad našu decu učimo tome. A ti imaš sad gomilu nekih ljudi koji imaju oko 30 godina, ne bi da vas vređam, ovaj ti, Mila, verovatno si milenijalac, ali mnogi u tvojoj generaciji su blentavi. Si primetila? Ima svega, da. Naročito muškarci. Oni uopšte su nesnađeni potpuno. Oni ne znaju da zakucaju ekser u zidi, da zakače sliku. Ne daj Bože tipol da treba, da uzme hilti pa da... Ajde mi reci sad da si ti tražila takvog muškarca koji će da u životu, koji će da... Pa mora da zna i da zakucava. Ne može samo... Znaš, kako ti kažem, alfa muž je treba bude sposoban. Zato smo mi žene morale sve da naučimo, jer nije imao ko drugi. Mislim, kako ti kažem, kad kaže žene su postale mnogo nezavisne, pa šta im je drugo preostajalo? A čekaj, misliš da bolje prolaze one žene koje su tako, jel te, sve krhke, ništa ne znaju i čekaju da muškarac uradi, ili one sposobnije, kao što mislim da ti negdje i sebe deklarišeš, da prosto ono, zna se, muškarac mora da bude muškarac. Koje misliš da bolje prolaze? Jer već je taj dilema. Ne, ali znaš šta, sve zavisi kakva si ti osoba. Ako si ti jedna nesnađena, razmažena, ti nemaš drugi izbor nego da se snađeš. A ako si sposobna žena, ti kažeš, pa čekaj bre, pa neću ja da sad trošim svoj život na iščekivanje gospodina pravog, kad ja mogu i sama. Razumeš, to sve pitanje kakva je ko ličnost. Ti imaš tih žena razmaženih za koje nam se čini da se njima sve servira na teniru. Pa huljice one, da. Ali ja ne znam da li su one stvarno srećne ili one imaju prevelika očekivanja i da zapravo su uvek pomalo frustrirane. Jer ti ako stalno očekuješ da ti neko drugi omogući, ti nikad nećeš biti do kraja zadovoljan, jer ti zapravo i ne znaš granicu. Ti uopšte ne znaš šta je realno. Ti ne znaš ni gde je plafon, ni gde je kraj. A ovako kad sam naučiš da zarađuješ, da se boriš, da kucaš na vrata koja se ne otvaraju, ili da ti neko iz zlobe zalupljuje vrata, ili da je neko bolji od tebe, pa je više uspeo, e ti onda znaš i šta znači zarada i znaš šta znači trošenje. I onda nećeš ni da se rasipaš, nego ćeš da kažeš čekaj, ovaj sako ću sačekati na mesec, za mesec dana na sniženju, zašto bi se ja sada razmetala i prikazivala i kome bi se ja prikazivala da ga kupujem sad u punoj ceni. Ili tako nešto, mislim, znaš, razmišljaš racionalno ili kažeš, pa čekaj, ti za 2.500 eura, ako si ih uštedeo, možda kupiš polovan auto i da se voziš kolima, umjesto da svaki dan bacaš pare na taksi, 700 dinara ovde, 1000 dinara onde, 450 ovde, i ti kad izračunaš, ili sama ću sređivati nokte, ako izračunam koliko 1000 dinara meni ode na nokte i koliko put, mislim, kako da ti kažem, razmišljaš onda racionalno. A je li tako razmišljaju sve žene koje su u braku, i da li si ti razmišljala tako dok si bila u braku, ili sad kad si ovako osjetila, kad si samostalna, kad brineš o detetu, ti si samohrana majka? Ja sam se udala kad sam već imala sve i kad sam puno toga, ja sam ono od 90-ih morala da gradim karijeru, kad je bila hiperinflacija, ratovi u regionu, pa na kraju se sve završilo bombardovanjem. Tako da pritom pad slom banaka, bankarskog sistema, gde je mom ocu koji je ceo život radio u inostranstvu propala sva štednja. Znači, ja znam, ja sam vaspitana da budem racionalna i štedljiva. Ja mislim da je jedan od razloga zašto je moj brak propao upravo to neslaganje u raspolaganju novcem. Ja sam htjela da se štedi, on je smatrao da treba biti raskalašniji, ali prosto on je puno zarađivao i ima drugačije
drugačiju porodicu. Oni su uvek bili bogati i uspešni. I deda, i otac, i majka. Kako ti kažem, dok smo mi imali potpuno drugačije, čak i u podsvesti. Znači, svi moji su zapamtili glad. Mislim, kako da ti kažem. Razumeš, dobro, majka mi nije bila gladna, ali, kako ti kažem, babe, dede. I ti kad razmišljaš, nije sve samo naš doživljaj. Znači, mnogo toga iz podsvesti nama diktira kako ćemo mi da se postavljamo prema životu. Ja nikad nisam volila da se rasipam, ali je to relativna stvar. Si ti nekada ti plašila imaš da li ćeš biti gladna? Ne, ali i da li ti ako imaš 3000 evra prihod, za tebe je štedljivost jedna stvar, a ako imaš 500 evra prihod, za tebe je štedljivost potpuno druga stvar. Razumeš? Tako da to tako relativni pojem. A onaj ko ima 15.000 evra prihod, taj uopšte nema problema. Ali on verovatno misli kako ima gomilu drugih problema. E, si ti plašila nekada? Ili možda i baš sada dok je ova situacija oko korone bila kad su se svi plašili za egzistenciju? Ja se nisam plašila gladi nikad, hvala Bogu, ali se uvek nekako plašim šta ako opet izbije neka oskudica pa nećemo imati da kupujemo novu garderobu. I ja zbog toga uvek imam problem da se odričem garderobe. Znaš, nekako svaki put pomislim, jo Bože, baš sam bahata. Ti se plašiš zapravo da ne budeš gola. Meni sad ovaj višak garderobe ide mi na živce, smeta mi ormanu, a onda sve kad hoću da se odreknem, pomislim, čeka, šta ako bi dođu 90. kad sam posmatrala onu rolku u onom izlogu i kad svaki put na kraju meseca moja plata zbog hiperinflacije ispadne 2 marke, a rolka košta 60 maraka. Carrie Bradshaw sindrom. Tako da, kako da ti kažem, nekako ja mislim da mi ovde u Srbiji vas da patimo, nekako nama uvek to da se obučemo luksuz. Zato što smo uvek nekako na granici, ja otkad pamtim, uvek smo nekako na toj granici, znaš, da se priušti ili da se ne priušti. Znači, pre bi dala za rolku nego za ručak. Pa, sve zavisi šta je ručak. Prioritet. Znaš, kako ti kažem, ako je taj ručak zato da bi se ja prikazivala drugima kako ja ručavam u fancy restoranu, to je besmisleno. Ali ako je ručak tako da investiram u neki kontakt koji je za mene važan, od kojeg ću kasnije možda nešto profesionalno završiti, ili mi je to jako dobra drugarica s kojom mi nije žao da potrošim, ili je to moja porodica s kojom želim da priuštim, onda ću investirati u ručak. A ja mogu da iskombinujem i helanke od 5 evra koje se prodaju u vele prodaji, što da ih plaćam skuplje, sa nekim skupim blazerom ili skupim cipelama, to mi nije problem. I kombinujem uvek staro. Nisu ove helanke 5 evra, nemoj da ih gledaš. Nisu, dale primere. Ali ima, izvini, to sam rekla, zato što sam baš malo prekupila. Ovo će svi da citiraju, izvini, sad me upravo ćerka zove, nisam isključila ove. Šta će da citiraju? Zvonjenje. Kako sam ja rekla da ću da nosim helanke od 5 evra. Ali, kako bi ti rekla, mislim... To može i pozitivno da se shvati. Neke stvari koje imaš protekciju da kupiš po nabavnoj ceni, pa što bih ja kupovala... E sad, hoću da te pitam, malo pre smo, evo, imamo danas goste, sticajem okolnosti koji su svi razvedeni. Maja, Bane, evo ti. Zanima me, da li je danas i dalje razvod, sramota u Srbiji kada su javne ličnosti u pitanju? Pa znaš šta, ja ne mislim da je sramota, nego mislim da moramo da izađemo iz onog koncepta razmišljenja po kojim moraš imati partnera. Da li je to bračni? Prvo, lakše je u braku. Znači, ja mogu da kažem da je mnogo lakše zato što ima još neko ko brine o egzistenciji, ko brine o prihodu, ko brine o dobrobiti tog deteta, da li neko imao da je odvede na jahanje i da je tamo sačeka ili nije imao ko da je odvede na jahanje ili na gimnastiku ili na bilo šta, dok dete ne poraste da ide samo. Mnogo je lakše, znači, biti u braku pod uslovom da je harmoničan. Ako taj brak ubija ličnost, to je besmisleno. E sad, ali je koncept, malo preslušam i vaša šminkerka mi kaže, eto, kao mama joj se čudi kako ne može da nađe dečka već 2 godine. Pa čekaj, danas je normalnije, mislim, koliko god to zvučalo čudno, danas imaš više ljudi koji su solo, koji nemaju partnera. To je kao nekako postalo sad uobičajeno, kao samačka domaćinstva, što ne znači da je neko gej ili ne znači da je neko ono kao neženja ili kako to narod kaže u sedelicu ili kako je namćer pa mu niko ne odgovara, nego naprosto ljudi više ne žele da žive zajedno. Razumeš? Tako da sad biti solo nekako kao da je to normalno stanje, a onda ako je interes da se napravi porodica i da se naprave deca, onda se ljudi nekako kompromis prihvate, pa žive zajedno. Jel to misliš na ono, ajde bolje da imam porodicu, vreme mi je, nego da sam sam. Pa to, bukvalno vreme mi je. Ali sa druge strane, koliko je tebi bilo
prosto teško da savladaš moment bolje dobar razvod nego loš brak. Da li si se i ti plašila pre nego što si se razvela šta će ko reći jer kao, eto, propao mi je brak? Ne, meni ja se nisam plašila šta će ko reći zato što, mislim, možda u manjim sredinama to, ali ja sam se samo, kako da ti kažem, ja samo dok se nije desilo objava da smo se razveli, ja nisam želela da živim lažni život gde se mi pravimo da smo u braku, što nije želeo ni moj bivši muž, a izlazi svako za sebe. Ja sam samo rekla, znaš šta, mislim, ja ne mogu kao javna ličnost koja je udata da idem da vilenim po klubovima s drugaricama ko neka raspuštenica, raspuštena, kad sam ja udata, šta će narod da kaže? Mislim, zato što ja lično mislim da nije u redu da se udata žena ponaša kao da je slobodna. Jer ili si udata i imaš, kao da kažem, kako da kažem, imaš neko poštovanje prema tom partneru, jer smo se dogovorili da smo jedan sa drugim, da smo monogamni, ili sam slobodna, jer ja znam šta narod je sklon da kaže, odmah ti zalepi etiketa. Pa da. A na stranu što meni nije ni bilo do izlaženja, jer ja sam, kad sam rešila da se udam, ja sam htjela da promenim način života, ja sam se dosta i ne izlazila i naputovala i, znaš, ono kao, doživjela sam šta jedna devojka treba doživjela i živjela sam sama, imala sam svoj stan. Znači, baš sam im doživjela Sex and the City, što kažeš, Carrie Bradshaw. Imala sam svoj stan u vlasništvu koji sam sama kupila od svog posla sa onim garderoberom. Znaš, onaj walk-in closet zvani, uđeš kao soba garderober. Ja sam to sebi omogućila. Ja sam vozila lepo auto koji sam sebi kupila. Ja sam sebi kupovala Gucci tašne. Sve što sam smatrala da jedna modna ikona od 33, 4, 5 treba da ima, ja sam to mogla da priuštim. Hvala Bogu. Sama sam sebi kupila Cartier sat. Pita me pre neki dan nekako, pa ti misliš kao da treba muškarac da ti kupi sat? Pa dobro je ako imaš nekoga ko želite pokloni luksuzan sat. Bravo. Ali evo kažem, Verica Rakočević me lepo posavetovala jednom u džimu. Ja rekao, eto, ja bi tako volao. Pa kaže, pa kupi sama sebi. Pošto sve druge sponzoruše okolo, se šetaju okolo kao njime neko kupio Rolex. Pa vidi, da ti kažem, mislim, časnije je da sama sebi kupiš nego da ti sad neki tamo, ono, ne znam kakav muškarac te je poklonio nešto skupo, pa ti sad prema njemu imaš obavezu. Jel misliš da je to tada bilo lakše, jer je manje svega bilo, manje, mislim, znaš i sama, na televiziji si toliko godina, znam i ja, kada sam počinjala, manje je bilo voditeljki, manje je bilo... Manje je bilo TV kanala, manje je bilo TV kanala i TV lica, jer sada je svega toga u izobilju. Ni portala nije bilo. Tako je, ni manekenki, ni influencerki, ni starleta. Mi smo, da, mi smo malo... Ne, da ti kažem, na neki način... Da li misliš da je teže sutra da svoju ćerku vaspitaš, da isto tako sama negde kreira svoj put ili je upravo lakše zato što je svega više i sve je dostupno sad? Ja mislim, ja ne bih sad voljela da imam 30 godina, recimo, ja sam to baš rekla, ili 25, pa da moram sada da se borim, zato što je sada zaista, mi se čini da na tržištu nema ni toliko novca, zato što je hiperprodukcija svega. I ti ako treba jedan kolač, jedan budžet, koliko god je veliki, neki milion evra, ako treba da ga podeliš na milion jedinica, to znači svako zaradi po 1 evro i to je bez veze. Znači, možda je nekad bilo lakše, ali kako bih ti rekla, zato što se cenio kvalitet, tada nije bilo treša, tada nisu neke nikakve osobe besmislene, neškolovane, napumpane i diskutabilnog izgleda, koje se samo predstavljaju kao da su neke ribe. Znaš, tada njih nije imao ko da sponzoriše. E, a sada ti imaš gomilu takozvanih ono biznismena ili ne znam čega koji su isti takvi. To su neka druga vremena, neki drugi poslovi. I sad će takvi ljudi da sponzorišu takve žene i takve voditeljke i takve... Sad izvinjam se, ovo zvuči drastično, ali to je surova realnost. Ti danas, što je negde demokratski, to je u redu. Svako bira ono što mu se sviđa i to je demokratija. E sad, znaš, gde je tu nestala finoća i kultura... To je drugo pitanje. Dobro, ja ću da promenim temu i hoću da se okrenemo nekim možda vedrijim stvarima, a to je da ti ne odustaješ. Bez obzira, nema posla na televiziji, rešila si da završiš nešto što je u ovom trenutku tebi možda isplativije i vidiš, pronalaziš sebe u tome, a to su nekretnine. I nekako čini mi se da će sve više i više ljudi želeti da krene da se bavi time, pošto je to u Americi jako isplativo zanimanje. Čekaj, Donald Trump je to radio pre nego što je postao predsednik, kad je upoznao Melaniju. Što znači da možemo i tebe da očekujemo u nekoj predsedničkoj trci nekad? Ja bih voljela da se udam za nekog predsednika, mislim, to bi mi sad bio sljedeći korak.
Ako može neki evropski. Makar bio i gej pa da nam bude fake brak. Dobro, što se tiče... Znala bih, mislim, šalu na stranu. Znala bih da ga posavjetujem šta mu je činiti. Što se tiče sad ovog tvoje promjene posla. Da, rekao si da. Znaš šta, mnogi mi kažu ti si baš hrabra. I negde na kraju krajeva jesam. Ja sam toliko toga radila, kako da kažem, nisam bežala od posla i znaš šta, promjene su neminovne, ali promjene su i veliko deranžiranje života. Ja sam sad ušla u novi posao, fokusiram se na luksuzne nekretnine, na VIP klijente, na korporativne klijente, ali ni tu se nije lako ni probiti, ni prodati, ni kupiti. I ja sam isto imala kao dilemu, ok, položila sam taj ispit za posrednika, imam licencu da bih mogla ošte time da se bavim, zaposlila sam se u Adventist Real Estate Managementu i međutim, šta sad? Ja sam isto upala u krizu, rekla sam, Bože, kao pa šta ću sad, ono, kao, kako, znaš, kako sad, znaš, kao, možda ja ovo ipak, znaš, jer svako normalan, inteligentan, kad nešto novo počne, prvo imaš ono ushićenje, svaka ideja, prvo ima ushićenje, ja, ovo je super. Onda imaš stagnaciju, onda imaš upitanost, kao, a možda ipak ne. Realnost. I onda se digneš opet i kažeš na realnost, kaže, ne, mogu i hoću. Znaš šta, na televiziji trenutno ne, mislim, nije potražnja za sadržajem koji bih ja volela da radim, a naročito ne ni za odgovarajuću svotu novca. Jer ja ipak ovaj posao 30 godina radim i ako mogu da budem plaćena za njega dobro, ja onda imam motivaciju da se borim. Ako ne mogu, pa naći ću nešto drugo. Tako da, evo, u ovom sam poslu. Ja verujem, to na zapadu rade žene srednjih godina i onako višeg životnog standarda. I one imaju najviše, najbolje prolaze u tome. Možda zato što negdje imaju i dobre kontakte i zato što su već mudre i stabilne. I eto, ja očekujem da ću da uspem. Da ću prosto moći da održavam jedan dobar nivo života. Još malo ti fali da bude žena srednje godine. Pa da, sad sam još uvek mlada, ali... A društveni status već imaš. Društveni status, društvene mreže, kontakte, sve ono što si navila, samo još predsjednik fali. Hvala Bogu, da, predsjednik fali. Makar predsjednik neke kompanije. Mi ti želimo to od srca. Mi ti želimo to od srca. I hvala ti puno na današnjem gostovanju. S tobom je uvek milina razgovarati, jer elokventna si, na svaku temu možeš da razgovaraš. Ovo je sad možda i neka motivacija ženama koje te slušaju i koje te prate, da svakako promjene nikad nisu bolne. Ne, uvek su bolne, ali nikad, mislim, ali su potrebne. Tako je. Mislim, nisu lake, ali uvek na kraju bude dobro. Ali neminovne su, vi morate da menjate. Morate, pre svega, sebe. Čovjek mora svoje stavove, svoje uverenja. Znaš ti šta sam ja sve shvatila, koliko su mene uverenja sabotirala? Razmislite o tome šta mislite. I još jedno važno uputstvo, ako hoćete da uopšte menjate posao ili da uspete u bilo kom poslu. Vi ne možete da dobijete posao ako sami ne verujete da ste dobri za taj posao. Velika je verojatnoća da ako vi stvarno ne verujete da ste vi za neki posao, da će vama taj posao dati. Negde morate da ojačate sebe i da znate tačno šta hoćete, da postanete onakva osoba kakva želite da budete. Ako to niste, pa radite na sebi, promenite se, unapredite se, usavršite se. Znaš, sad možeš i online i na YouTube-u i uzmeš i sfotokopiraš neki skript. Morate se usavršavati. Hvala ti mnogo. Hvala ti mnogo. I motivacija nam danas definitivno ne manjka. I sa tobom, i sa Majom, i sa Banetom smo zaista mnogo toga motivacijonog prošli. A uskoro ovdje sa nama i Nadica Ademov.